Druga oblast u kojoj možemo da vidimo potrebu za prvim pokretačem jeste upravo biologija. Ovo je prikaz jedne ćelije, dakle ljudsko telo ima do 50 triliona ćelija, svaka ćelija je živa, možemo da izolujemo i da je gajimo u laboratoriji i unutar jedra svake ćelije se nalazi ta DNK biblioteka, fantastična količina informacija i svaka ćelija ima organele ili male organe, tako da je živa. Mi apsolutno ne znamo kako je život nastao. I ćelijska teorija je postavljena ubrzo pošto je otkriven mikroskop. Mikroskopom su ljudi zapazili da su sva živa bića stvorena od jedne ili više ćelija. I postavili su ćelijsku teoriju, ovdje sam samo uzeo sa Wikipedije, naravno mi naučnici, kada nam studenti stave Wikipediju kao referencu, kažemo to ti je slaba referenca, daj neku naučnu, ali ovo su toliko bazični podaci da sam, dakle, jednostavno za opštu javnost, opšte poznatu stvar, ćelijska teorija, uzeo referencu sa Wikipedije i ćelijska teorija kaže da su sva živa bića načinjena od jedne ili više ćelija koje su funkcionalne i strukturne jedinice života. Ali, isto tako, ćelijska teorija kaže da sve ćelije vode poreklo od, od ćelija koje su ranije postojale. Drugim rečima, samo ćelija može da proizvede ćeliju. A mi u današnjoj nauci, kao i u teoriji velikog praska, imamo ideju abiogeneze, odnosno da je život nastao od neživog. I to naša deca uče još u osnovnoj školi. Oparinova teorija, pračorba, verovatno ste svi čuli za to i učili, tako? Pračorba u kojoj su nastale prve ćelije. Ponovo mitologija, apsolutno nema veze sa naukom. Jer mi znamo da takav koncept pračorbe ne može da proizvede život. Dakle, Millerov eksperiment je spontano proizveo nekoliko aminokiselina, ali u Millerovom eksperimentu zaboravljaju ljudi da je on hladio smesu i sakupljao ono što nastane, pa je onda analizirao. Na jednoj vreloj planeti Zemlji koja se hladila milionima godina kao disk oko Sunca u evolutivnoj kosmologiji je bilo toliko toplo da svaka aminokiselina koja bi se sintetisala spontano, ona bi se i razgradila vrlo brzo. Tako da u ovom eksperimentu zapravo imate varanje. Stavili su kondenzator da spasu molekule koje su analizirali i onda pokaže ovdje prirodni uslovi mogu da stvore aminokiseline. Ali aminokiselina je, ne može da se poredi sa kompleksnošću živih ćelija. Dakle, mi apsolutno ne znamo ništa o poreklu života, tako da nam treba početni uzrok i da bismo objasnili život. I ćelijska teorija zapravo je činjenica, jer posmatranja su dokazala da bi nastala ćelija, uvek morate da imate prethodnu ćeliju. Drugim rečima, ne samo da je informacija primarna, nego je i život primaran. Bog je živ od samog početka. Naš koncept je da naš život ima početak i kraj. Naučne činjenice ukazuju da je informacija primarna i da je život primaran. I to je upravo su neki od atributa Boga. Bog kaže, ja sam onaj koji jeste. Glagol biti znači postojati. Svi mi imamo pozajmljeno postojanje. Rodimo se i svenemo kao trava i nema nas više. Bog je jedini koji postoji od uvek i za uvek. I zašto to ne bi bilo naučno? Drugi problem koji imamo je problem kokoška jaje prirode, a to je šta je prvo nastalo, kokoška ili jaje. Ako čitate Bibliju, odgovor je prvo je nastala kokoška, pa je onda kokoška snesla jaje. Međutim, na molekularnom nivou, ako govorite o nastanku života, mi znamo da je život, za život neophodna DNK koja u sebi kodira belančevine. Ali ne može da se razmnožava bez belančevine. Dakle,
Da bi DNK mogla da se razmnožava, potrebne su joj belančevine i mašinerija o kojoj sam govorio prošli put, da bi kopirala DNK molekulu. Dakle, šta je starije, belančevina ili DNK? U DNK imamo zapis belančevina, a ne možete da pravite DNK bez belančevina. Kokoška jaje, problem koji jedino može da se objasni primarnim uzrokom. Dakle, samo Bog, samo dizajner, možete da ga zovete kako hoćete. Bog ili inteligencija, kosmička inteligencija, morate da imate primarni uzrok da biste mogli da objasnite materijalni život. Sve ostalo je nenaučno. Drugo pitanje koje želim danas da podelim sa vama jeste da li u nauci postoji potreba za finalnim posmatračem. Dakle, videli smo da i u kosmologiji i u biologiji postoji potreba za prvim pokretačem. Ali sada vidimo da li postoji potreba za finalnim posmatračem. 1801. godine, to su bili praktično početci nauke, prilično davno, Thomas Young je napravio eksperiment sa dvostrukim prorezom da bi objasnio talasnu prirodu svetlosti. Svetlost je fascinirala ljude od uvek, Isaac Newton je objasnio prirodu svetlosti delimično, ali je svetlost do današnjeg dana zapravo misterija. I verovatno se sećate, u školi smo učili da svetlost ima dualnu prirodu, što znači da može da se ponaša kao čestica ili foton, a može da se ponaša kao talas, kao elektromagnetno zračenje. I Thomas Young je napravio eksperiment u kome je imao izvor svetlosti i zatim je u prvom eksperimentu je napravio samo jedan prorez. I ako je svetlost čestica, onda će svetlosni snop da prolazi kroz taj prorez i da ostavlja trag na fotoploči, samo kao jedan trag. Ali, ako napravite dva proreza, ako je svetlost čestica, i tako je i bilo, dakle imate samo jedan trag. Ali, ako napravite dva proreza, ako je svetlost čestica, onda će neki fotoni prolaziti kroz jedan prorez i udarati u fotoploču, a neki fotoni će prolaziti kroz drugi prorez kao čestice i udarati u fotoploču i imat ćete dve pruge zapisane na fotosnimku. Međutim, pošto je Thomas Young verovao da svetlost ima talasnu prirodu, a mi znamo da ima dualnu, ponaša se i kao čestica i kao talas, onda je pretpostavio, ako je svetlost talas, taj talas udara u ove dve prepreke i onda talasi prolaze kroz dve prepreke i dolazi do interferencije, do preklapanja talasa. Što znači da u momentu kada udare u fotoploču, dobit ćete mnogo zapisa na svakom preseku interferencije. I zaista je to bio rezultat. I Thomas Young je dokazao talasnu prirodu svetlosti. Ali ono što je problem jeste da su u novim eksperimentima sa novom tehnologijom ljudi postavili čitač ovde da hvataju elektrone. I postavili su, kada postavite čitač koji može da uhvati česticu, onda će se trag ponašati kao da je čestica. Ako sklonite čitač, onda će se ponašati kao talas. Drugim rečima, živimo u jednom ludačkom svetu u kome eksperimentator menja prirodu same materije. I to je, dakle, jedan od koncepata koji imamo u kvantnoj mehanici, da posmatrač je neophodan da bi definisao svet. I taj finalni posmatrač, mnogi fizičari smatraju da ovaj svet zapravo ne bi bio moguć ako ne postoji finalni posmatrač koji sve posmatra.